Tokom devetogodišnje realizacije filmskog kampa Interakcija snimljeno je 35 dokumentarnih filmova i osvojeno 7 nagrada na filmskim festivalima širom sveta. Drago mi je da posebno pozdravim studente koji će snimati na teritoriji grada Čačka, to su predstavnici Poljske, Argentine, Nepala i Srbije, i da im poželim ovde pre svega prijatan boravak i siguran sam da će naći inspiraciju za svoj rad na teritoriji našeg grada. Svedok sam kako ova manifestacija, naravno koja je davno prevazišla ovde naše lokalne okvire, napreduje iz godine u godinu i ne samo u tom umetničkom delu, nego jednostavno je interakcija postala sastavni deo života čitavog ovoga kraja. Ovogodišnjih 29 učesnika iz 19 zemalja pridružit će se grupi od 219 učesnika koji su do danas učestvovali u realizaciji kampa i master klasa. Nadam se da ćemo naći neku zanimljivu priču i da ćemo imati neki dobar film. Tako da, eto, odlična je atmosfera u ekipi, svi su zadovoljni i uživamo u Čačku. Kaže da je ovo za nju odlično iskustvo i da misli da je pravo mesto za snimanje dokumentarnog filma, s obzirom da smo u prethodna 2 dana imali kontakta sa puno ljudi i da su svi bili za nju neobično ljubazni, prijatni i raspoloženi za komunikaciju. Tako da kaže da je to odlična inspiracija i podloga za jedan film. Filmovi snimljeni tokom kampa biće premijerno prikazani 27. avgusta u bioskopu Kulturnog centra Požega, a dan kasnije i u dvorani Kulturnog centra Beograda. Kad dođe avgust, prva pomisao je da, eto, počinje interakcija. Dakle, interakcija je postala sastavni deo, da ne kažem da budem pretenciozan naših života, ali svakako jedne kulturne ponude u ovom gradu i u regionu zapadne Srbije i mislim da je to rezultat na koji svi zajedno treba da budemo ponosni. Zahvaljujem još jednom gradu Čačku što je prepoznao ideju, iako smo negde sa neke druge teritorije, ali mislim da smo se kroz interakciju povezali još više ova 3 grada u zapadnoj Srbiji. Ljubav je nešto što nema laži, nema prevare, to je jedna istina, a bez te istine ne bi ni bilo 10. manifestacije. Kamp se realizuje uz podršku Ministarstva kulture i informisanja Republike Srbije, opštine Požega, grada Čačka i Erste banke, a u organizaciji Požeškog nezavisnog filmskog centra Film Art.